Danas je praznik i danas takav imamo dogovor praznikom i nedeljom da se ne radi u radionici. Mada nisam mogao odoleti, došao sam, nećemo danas ništa majstorisa da palimo, da lupamo, ali ima neke pripreme koje bi trebao da napravim i da to rešim, da mi to bude, što kaže, sutra gotovo. Danas ćemo namestiti filter. Filter vazduha koji sam kupio nov. I sad bi to trebao da namontiram. Ali postoji problem. Sećate se kad sam rastavljao, oni koji prate kompletan serijal sređivanja ovog skutera, znaju da je bio ovaj dodatak namešten na karburator. To jest, šta je problem? Problem je što ovaj priključno crevo, ne znam nija kako bi nazvao, na kućištu ovog filtera nije original. Kraće je. Gledao sam baš za Pegasusa, ono je tako jedno 5 cm, ovo je jedno 3,5 do 4 cm. Tačno tih 1 cm 2 fali. E sad šta napraviti? Nov košta 16 eura. Moram ga čekati par dana. Sad meni se to ne da, ja sutra hoću da to malo podešavam, da vam snimim video, da se malo provozam, ako ništa, bar tu po dvorištu. Da vidim da li će raditi kako treba. Videli ste juče na onom videu što sam snimao, vozim, ali neće da pušta gas, onda neće da prima gas, a to su sve posledice, najverovatnije, ne najverovatnije, sve su posledice podešavanja. E sad, ne može se to podesiti ako nešto nije u redu. A prvo je tu filter. Filter vazduha nije samo da filtrira vazduh, nego da prigušuje taj vazduh da bi vakum u karburatoru, to jest motora, mogao da otvara vakumski ventil, da može da vuče dovoljno određenu količinu goriva iz karburatora. Ako nešto neštima, ne vredi podešavati. E sad, da ja ne bih čekao ovo crevo, naručit ću ga, nema tu priča. Ali moram danas da namestim ovo, taj produžetak i da namestimo filter i da to sve namontiramo na skuter. Tako da idemo da rastavimo, da vam pokažem kakav je onaj filter stari. Pogledajte ovo. Znači, raspada se. Pogledajte ovo. Istruo, znači pojao ga benzin ili otkud znam, verovatno. I mi ćemo danas da stavimo novu. Ajmo to prvo da namestimo. Naravno, kućište filtera sam sredio još ono kad smo sređivali motor, tako da je očišćeno. Ovde nije originalni šaraf, ali šta je tu? Nema tu neke velike mudrosti. Filter ne može doći na opačke, nego samo onako kako mora. E, ali da vidimo da li prvo dođe ova plastika. Da. I utakne se filter, pogledajte kako on leže kad je originalni, nema tu. I samo zaklopimo. To je stvarno minut posla. I vidjeli ste, to je stvarno, stvarno čas posla kad imate originalni. Ako baš nemate originalni, može filter i da se napravi, ali to opet nije posao zato što ne može to od običnog sunđera. Obični sunđer, probajte benzina malo da stavite, on će se odmah raširiti i bukvalno raspasti. Tako da,
Najbolje je nabaviti originalni filter i onda ste rešili probleme. E sad, pogledajte, ovaj deo ovde ima da može da se podešava, ali ovde fali jedan šarafčić, tako da ćemo naći taj šarafčić, staviti karburator, staviti ovaj produžetak i ušrafiti sve da to bude sve na mestu. Nabudžio sam ga. I tamo ovaj deo. I sad pogledajte koliko je karburator blizu točka. Ali postoji plastika koja dođe između točke i karburatora da to, što kaže, čuva, da ne zapne, da ne padne, baca blato na karburator ako ništa. S tim što pogledajte kako je izlizano ovde od što dodiruje točak. E sad nećemo to još montirati jer to posle smeta za podešavanje. Kad sve namestimo, stavit ćemo i tu plastiku. Društvo, ono što ste gledali do sada, to sam juče snimao i jednostavno ne znam kako. Nije se snimila odjava, nije se snimio taj zadnji deo, tako da danas nastavljamo sa snimanjem. Danas ćemo srediti ovu deklu bočnu. E sad, šta i kako? Opet ćemo koristiti ovaj hemiju, ovu gel za skidanje farbe. Mnogi ste me pitali šta je to. Pa ne znam, piše univerzalni skidač farbe. E sad, i laka. To je jednostavno neki gel koji se nanese i on pojede farbu, farba se oguli. Evo sad ću vam snimiti nanošenje i da vidite kako farba se skida, kako nabubri, a to ću malo ubrzati da ne bude dugo, a opet sve da vidite. Nije stišlo skroz, ali skinulo se barem 90%. E sad, mislio sam da će lakše izgledati, to bilo slojeva i slojeva farbe debelo. Inače, naprsko sam sa nekom hemijom, pa ćemo oprati ovo iznutra što je masno i da bude sve spremljeno, što kaže, za šmirglanje. A i ono ćemo još jednom preći sa onim gelom, da to sve skine, da bude što manje šmirglanje. Evo ga, društvo, nije loše. Pogledajte kako iznutra ispalo. Kao novo. Rekli bi da sam kupio novu. Obralo se super. E sad, s polja nešto malo je ostalo još farbe. Hoćemo lepo šmirglicom i onda farbom. Ošmirglo sam, sad je problem u koju boju ofarbati. Da li da farbam u crno, možda mat crno, ili sjajno crno, ili ovakvu srebrnu kao ovu, ili da ofarbam u sivu kao što je na pijađu. Muka velika. Moram se konsultovati tu sa drugarima pa ćemo odlučiti. Rešio sam, društvo, ofarbaću kao prvo jednim sivim primerom, takav sam nabavio,
a onda ćemo crno mat. Da bude kao i filter, da ne bude neko kontrasta, zato što je gore crveno, pa onda deo onaj srebrni i na kraju će dole biti crno. Crn točak, crn filter, mislim da će to biti najbolja ovaj kombinacija. Idemo mi to da opakujemo. Bi mogu i ovako ostaviti, to je, kaže, pijađa ona boja. Samo laki, gotovo. Ali ne, ostavićemo jedno 10 minuta da se osuši, ovo se jako brzo suši. I ovaj, onda preći malo vodenom šmirglicom, a možda ostavimo i pola sata. A onda malo vodenom šmirglicom i definitivno crno. Zadovoljan sam kako ispala dekla. Nisam zadovoljan malo kako motor radi. Nešto sam malo kao štelovo. Stavio filter i jedno krug i po odvrnuo vazduh, naštelo malo ler gas, ali se dešava da primi pa kao da ne vraća gas. Da li možda sajla koči, da li šiber koči unutra, moram to malo ustanoviti, ali o tome već neki drugi put, snimit ćemo neki drugi video. Društvo, toliko za sada, evo dva dana snimamo, idem da montiram i da se vidimo. Subscribe, like, komentar, ćao!